Branka Veselinović, Čudo prirode. 2002. godina, predstava Skup u režiji Jagoša Markovića po tekstu Marina Držića. Branka u tom trenutku imala 85 godina. Igrali smo Skupa do 2007. godine, tada imala 91 godinu. Odigrali smo 102 predstave. Na prvu probu je došla najsrećnija na svetu, a tako je nastavila i posle premijere. Bila je najsrećnija na svetu i ništa ju nije bilo teško. Nije bilo teško da se preslači u muškarca, pošto je igrala Dundaniku. Nije bilo teško da stavlja ćelavu periku, brkove bradu. Nije bilo teško da sedi 45 minuta ispod scenografije dok ne dođe njen red. Nije bilo teško da bude otac Radetu Markoviću. I nije bilo teško da dobije aplauz na svaku svoju pojavu. Predstava je doživala veliki uspeh i počeli smo da putujemo po Srbiji i regionu. Takođe nije bilo teško da ide sa nama po autobusima, avionima, hotelima. I zapravo ništa joj nije bilo teško. Zašto? Zato što je ona obožavala život. Radovala mu se u pravom smislu te reči. Obožavala je ovaj posao. Volela je ljude i stvarno im se iskreno radovala. Svaki put kada smo igrali predstavu, ona bi nam rekla: deco moja, vi meni produžavate život. I zato vas je život i nagradio, draga Brankić, i zato ste čudo prirode, voli vas vaš Munuo.